Naprijed. Ej, šta radiš? Čitam novosti na fejsu. Pa, hoćeš mi reći svoju šifru? Može. Moja šifra je mali medo 123. Obećaj, neću nikome reći. Moja ti je šifra škola 567. Dobra šifra. Amo da se napijemo, željela sam. Može i ja tako. Jest, čula za šifru. Lucija, šta ti tu radiš? Prisluškivala si nas? Više nam nisi prijateljica. Odlazi. Odlazi.